Radovnici kod Trgovišta živi nezvanično najstarija žena u Srbiji. Ona ima 113 godina i više od 120 unuka i pravnuka. Ovo bi mogla biti bajkovita priča o dami koje raste nova tamna kosa nakon veka života, ali ipak nije. Od svih potomaka je uz nju samo sin Miroslav. Baka Đurđe je 5 godina u krevetu, pola državne pomoći ode na pelene, ostatak na lečenje, a kuća u kojoj provodi poslednje trenutke života preti da se uruši svakog trenutka. Za što mi skidaš abiju? Ne znaš šta priča. Ona je nosila vranje, to je 45 km. Po brdo gore, sneg, ona mi je pričala. Metar i po dva dubina. Bosa, gola, po 50 kilograma džak brašno. Da ih čuva moji braća. Sad go ne ferma ni jedan. Da nije sina Miroslava, baka Đurđa bi danas bila prepuštena samoj sebi. Ona ima preko 120 unuka i pravunuka. A koliko ima čukunu unuka, to ne znam. Nito ona zna, niti ja znam. Dođe li nekad neko? Dolazi jedan bratanac iz Vranje. Ovi drugi ne poznaje. Iako ima 113 godina, nigde nikada nije išla. Život je provela ovde, u Radovnici, u kući od blata. Ceo njen život. Ona ne zna da ode u Trgovište, ne zna da ode u Vranje. Znači, to je išla po brdo gore, za Vranje da donese brašno i to je to. I da radi na komšijske livade i njive, da ishrani deca. A ta silna deca ne dolaze, većinu pokoljenja ni ne poznaje. Suprug joj je umro pre 50 godina, a ona je tek poslednjih godina u krevetu. S vremena na vreme od nje se čuju samo bolni jauci. Nekad ufati se po celnoj dežura. Preko dana idem kao pijan, a ja ne pijem ništa. Kako ona funkcioniše? Nikako. Ona je u mesto 5 godina. Koristi pampersi. Ja za pampers dajem po 15.000 mesečno. Lekovi. Prevoz odem do Vranje. Ja lekari dovodim obdena. A ovo što se kućom zove, izaziva jezu. Nema ništa. Odakle, ovo su gred i blato. Nemam prozor. Viže se raspadnalo, nema više kota. Čas možda grune. Miroslav je zato zatražio pomoć, iako je sam bolestan, majku ne da u dom i ne planira da je napusti. Kao ona za mene što se je borila, će se borim ja za nju. Na nju se živi kao na mene, a sve što je u mojoj moći, ja će pružim šansu do zadnju sekundu. Humanost je sada ponovo na ispitu. Da li će ovde u tromeđu Srbije, Severne Makedonije i Bugarske svanuti neka nova lepša jutra, zavisi od svih nas. Ivana Marković, Televizija Nova, Radovnica, Trgovište.